Ćao svima, dobrodošli nazad u novu epizodu Fishing for Fun. Dve stvari. Prva stvar, trebali smo da idemo da pecamo feeder danas, međutim lije kiša i ovi se ne javljaju na telefon, verovatno ih mrzi da idu napolje. Tako da sam ja došao da bacam varalicu, iako će da pada kiša cijel dan, jer me mrzelo da idem sam, da sedim i da se smrzavam. Ovako kad nas je više, onda mi nije tako, onda mi nije žao da se smrzavam ovako sam, neću da idem. To je prva stvar. Druga stvar, druga stvar je ta da nisam mogao da izdržim i morao sam da kupim štap. Ovo je najjeftiniji štap koji ima u Top Fishu da se kupi, ultralight 2.10 od 2 do 8 grama Feel Fishing. Štap košta 3000 dinara. Najjeftiniji štap koji ima da se kupi. Stavio sam ovu Ultegru moju malo od 1000 i ova varalica koja je do sad mala glava, sve ukupno nema 3 grama. Pošto su ovi bandari prezabavni i nisam izdržao, morao sam da kupim ultralight štap. Tako da, danas je misija veliki bandari ili neke male štuke, pošto ovaj štap je baš slab. Aj sad. Da testiramo ovo čudo. Aj ja. Ovo je mekša od onog mog. Ovo je mekša od onog mog. Dosta. Dosta. Juče sam posle petanja otišao da kupim štap. I sedim sa vagicom ovom kuhinskom i merim težinu varalica da vidim šta može da baca, šta ne. Uglavnom može sve da baca što smo bacali do sad. Malo sam više ograničen šta može da baca, šta ne, ali bilo mi je bitno da može da baca sve što smo bacali do sad. Jer se tu na granici do 10 grama. Ove malo veće kašike ne mogu, ali ona mala kašika može, ona je 8 grama. Mogla mi, hladno je danas. Sviđa mi se što je malo duži od onog. Ona je 2.5, ovo je 2.10. Bukvalno je duži za kariku. E, ovog sam uvatio. Ovog sam uvatio. Ali ovo je veći dosta. Ovo je na izvlačenju. A i ovaj dosta slabo uz. Dobro. Malo bi da čapim nekog malo dalje da vidim kako radi štap. Ušto ima pecaroš, vidio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja sam deseti. Pogledaj ono tamo. Svi su došli. Izgleda su svi videli video. Onaj moj Molix je mnogo bolji štap od ovoga. Ne, ne baš najbolji osjećaj s ovim. Ali onaj moj Molix košta 5 puta više. Nije ovo loš štap za te pare, iskreno. Ja sam se iznenadio koliko je dobar, ali onaj moj Molix je opet mnogo viša klasa. Da, jako lep štap, baš je seksi štap. Lepa drčkica. Ni halter nije loš. A evo ih tu. Evo ih tu. Ovo je, ovo će da bude bas izgleda. Ja ću da vratim ono rozo, jer se bolje vidi u vodu. Kako je zaladnjalo, basevi nestali. E, ovog sam čapio.
ovog sam čapio. Ovo je najmanji bandar koga sam ja uvatio za mjesec dana koliko pacam. Evo ga. Evo ga. Boga mi. Ovo je lep bandar. Aj pacam na veću gumicu, tako da je to bilo za očekivati. Au. Izbome. Ovo je 3 inča, 7 cm vala veći. Lep udarac, boga mi lep udarac. Al vas ima video, još dvoje došlo. Tako to ide, čim objavim da negdje ide riba, odmah svi dođu. Ovo na takmičenju, svi pjece bandara, vidio. Znao sam. Samo što je ovo jako malo. Što su ovi sad ovako male? Gdje su oni veliki? Ovo je baš mini, vidi ga. Opa, tu si. Čap je u propadanju, nisam ga ni osjetio. Opet mali, au. Opet ovi mali. Veći šed od njega. Ali bandar tu. Tu je bandar. Bandar je tu. Kako ga lepo čapio. Viš što je lepo, ovo ima linije. Ovo je malo veći. Ima malo linije. Hajde vidimo, imamo tu buraz. Manje udica, manji šed. Nemam ih više, ostalo mi 5 komada još. Boga mi. Morat ćete da lajkujete ovaj video. Da bi ja mogao da priuštim sebi ove šediće. Svako na 2 pecanje, jedno pahovanje. Nije jeftino. Kakav udarac. Boga mi. Dobar. I dalje mali. Ali barem lijep udar je. Pa evo ga. I to tamo daleko. Znači da su dalje, ali su dalje mali nekako. Ovo da se upari sa nekim Pro Passion ili tako nešto, s nekom hiljadarkom, ceo komplet za 5000 dinara, to je sa strunom zajedno, to je veoma povoljno za ove bandare, za ovu zajebanciju. Ovo je malo bolje. Kakav udarac, kako ga nije uzeo.
za to ga je ovaj uzeo. Ovaj nije mali. Ovaj je najveći danas. Ajde drugi, doduše ovaj mini. Kako mi se sviđa ovaj špic, baš je onako za pacanje. Ko onaj nekeju. Nisam da je nikad pacao, prvi put životu. Pa ovo je uzelo u propadanju, ovo nisam iskontao. Boga mi. Ovo je kandidat za najvećeg danas. Da, boga mi. Tu je ako ne i najveći. Znači izgleda da ima ovdje fiš. Dobro. Džabe smo dolazili vamo. Do mosta. I to je to. Nema potrebe da se ide drugde. Kakav udarac. Boga mi kakav udarac. Što si lep. Gdje mi telefon? Ovog moram da slikam. Pogledaj ovog kako je lep. Ovo je možda najlepši bandar kog sam uvatio. Em je najveći kog sam uvatio. Em je najlepši. Ovaj ga je pojio, nije ni potonulo. Ali je ovaj mini. Ovom sam bacio usta. Solidno jedno pecanje danas. 5 sati 20 minuta, kaže GoPro. Ovo je toliko zanimljivo da se meni ne ide toliko kući, ali već 2 sata. Ovdje kod stepeništa probamo malo i palimo. To je to. Otkinuli smo dosta. To je to što se tiče današnjeg pacanja. Ja sam se raspao. A boga mi napecao. Bio onaj jako jedan lep bandar. I ovi ostali manji. Sve u svemu. Top jedno pacanje. Hvala što ste se družili sa mnom. Pa se vidimo sljedeće nedelje. Sljedeće nedelje idemo na takmičenje. Bye.